Ćao ljudi, mi nastavljamo sa ovom sjajnom igricom, a to je Minecraft. U prošloj epizodi smo napravili ovaj dijamantni mač, tram i željeznu sjekiru i lopatu. I napravili smo si oklop. Što smo radili u prošloj epizodi? Radili smo... Mislim, nismo radili nego... Selili smo se iz našeg doma. Zašto smo se selili? Zato jer je tamo bilo je previše čudovišta. Mene su svaki puta ubili. Tako da, imam mi probati vidjeti ovu tamo vješticu, možda dobijem nekakav napitak. Već bre tamo. Aha. Ubije. Sam dobio što? To napitak zdravlja. A dobro, nije to ništa. Ajde da otvorimo. Opa. Dođi magače. Ajde ovo to odložim na tebe. Što si glasiš tako evo. Stvari. Ajde ovako. Ne idemo nikamo sada. Ljudi, ja sam došao u tu svijet nekakav. Preselili smo se ovdje, ja ništa, ali ništa nisam radio. Uzeo sam samo ovo drvo i napravio sam si tako. To, da imam nekakav smještaj. Da uzmem malo drveta. Dobro, imamo puno drveta, ne trebam sad sjepati drvo. A vidi ga zajec. Ili ga zec. Dođi na moj mač. Dođi na moj mač. Dođi moj mač. Dođi na moj mač. Da te ubijem. Dobili smo zečju kožu. Hoće bre meso. Ema meso. Ti ima da mi daš meso. Daj mi meso. Dobre. Ovako. Idemo mi uzeti malo janjetine i vune. Da si napravimo krevet. Hop. Dobro. Ljudi, da li hoćete da ovdje napravim ovoga krov na ovoj štali ili ne? Sami recite dolje u komentare, meni se sad ne da raditi. Ali ako vi hoćete, napišite dolje. Što se smiješ na ovog glasa? Ovaj magarac. A dobro. Šta sam htio? Aha. Napravit ćemo ovako. Amo. Napravimo. Evo tako. Tako. Napravit ćemo šporet. Tako. Sad ćemo napraviti krevet. Evo ga. Tako. Krevet. Pa ajde ovdje da postavim. Ajde bre, tako. Dodatno zdravlje, to ću staviti ovdje u kovčeg, ne da mi se ići dolje. A i to. Ajde idemo sad. Tako. Idemo mi... Ne, čekaj. Napravit ćemo nekakvu kućicu, ali ne baš neku malu kućicu, nego
napravit ćemo onako kao nekakvu kinesku kućicu. Kako se tu na 1.8 prave? Ne, neće to. Da, tako. Dobro, 21 će biti dovoljno. Neću više praviti, jer mi se neće dati. Idemo sad. Ne znam. Tako. Idemo sad ovdje. Pa ajde negdje tu, ajde u blizini, ne da mi se ići negdje blizu. Aha. Ajde ovdje. Ajde, bot. Sad ćemo uzeti 1, 2, 3, 1, 2, 3, tako. Sad 1, 2, 3, 1, 2, 3, evo. Sad ćemo ovako, tako. Evo tako. Malo srušiti. Sad idemo tako. Znači ovo nije krov, ovo će biti tek pod. Gore ću onako napraviti onako kao neku kućicu, ono, ništa posebno. Gore mi još, dole u komentarima još recite da li hoćete da napravim još jedan kat ili ti ga sprat i još da napravim krov. Ako hoćete samo recite dalje, mi ćemo napraviti. Tako. Kako ćemo sad gore? Evo ovako. Ako. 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 Dobro. Moramo ovo maknuti. Malo. Tako. Evo ga. Evo još jedan. Tako. Tako. Evo. Tako smo ga napravili. Sada. Ne znam da li ovo maknem ili ne. Malo stavit ću, ne da mi se sad to makivati. Ljudi, napravit ćemo i farmu. Evo. Sad ćemo ovako. Tako. Opa. Tako. Tako. Samo ovo. Ovo. Tako. Tako. Evo ga. Ovo će biti kao neka
kućica na drvetu, ali dobro nije baš na drvetu, ali tu nema, razmišljao sam da li da napravim na drvetu kućicu, ali kao što vidite, creeper, kao što vidite, ovo nije pravo drvo, znači ne može se napraviti, a vidi ga mali zombi, ne može se napraviti na ovom malom tu drvetu, mislim nije malo nego ne može se uopšte napraviti, mislim može se, ali to bi trebalo malo duže vremena. Ajde dođi, tako. Tako. Dobro, ajde još jedan, tako. Čudom, samo da mi ne dođe creeper pa da mi raznese sve to. Evo ga. Tako. Ljudi, ovo je druga epizoda Minecrafta. Tako da... Tako da... razmišljao sam da li sutra da stavim ovoga Sky House ili Sky Block. Najvjerojatnije će još danas biti. Ako stignem. Ako ne, onda neće da bude. Ali vjerujem da ću stići. Znači, Sky House ili Sky Block, tako nešto. Napišite dolje u komentare. Da li da snimam uopšte to. Ili da snimamo Hunger Games, The Bridges i te mini igre. Ja. Evo. Aj bilo to. Ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Nadam se da ste uživjeli. Like, šerujte i subscribe. I u sljedećoj epizodi ćemo raditi krov. I epizoda će najmanje trajati 20 minuta. Napišite koju igricu da skinem. Dajte mi barem link igrice da skinem. Da igramo tu igricu. Šta uradi ovaj? Pa dobro, barem neću biti u krizi sa zemljom. Dođe. Tako. Evo ga šta, kao što sam rekao, ovo je bilo to za ovu epizodu. Nadam se da ste uživjeli. Like, subscribe i šerujte. I... Ćao!